Recite mi kako je sve uskladiti privatne i profesionalne obaveze, doći u pozorište, ispoštovati 74 godine postojanje pozorišta, kako ste sve to mogli da uskladite s obzirom na to da snimate seriju? Danas je rođendan Beogradskom dramskom, 74. To nisam želela da propustim u znak poštovanja i ljubavi prema pozorištu uopšte, a posebno prema Beogradskom dramskom pozorištu, čiji sam ja član bila preko 40 godina, jer ja sam ove godine zvanično otišla u penziju, ali sam i dalje aktivna, imam tri predstave i radujem se svakom dolasku, ovo je bila posebna prilika i danas nisam bila na planu snimanja, tako da sam mogla da dođem. Kako je snimanje? Kako protiče snimanje? Snimanje protiče fantastično, to je jedna izuzetna fabrika, mašinerija, sećate se filma Charlija Chaplina, Moderna vremena. E pa vidite, ovo vam je tako, moderna vremena, melje, ali kada je uspeh ovako fantastičan kakav ima naša serija, druženje, divne kolege, dobra produkcija, onda sve ostalo pada u vodu. A da li je Danica kao i Lila u privatnom životu control freak? Nije loše biti freak kad je u pitanju kontrola. Loše je kad su u pitanju neke druge vrednosti koje dobijaju negativnu konotaciju i koje su same po sebi negativne. A kontrola mislim da je neophodna, pogotovo danas. Kontrola i samokontrola, s obzirom na to da je naš posao vezan za ljude, mislim da je s ljudima najteže raditi, tako znači kontrola je neophodna. Zatim kontrola rasporeda, kontrola dece dok odrastaju, kontrola života, nije to loše, kontrola filter. Ali ste kontrolisali decu, kao što sad kontrolišete Aleksu i Luku? Pa naravno, naša deca, nije to bila kontrola, to je bila predostrožnost, velika pažnja i trud da se uvek kaže istina. Kako se borite za tu istinu? Ja bez istine ne umem da živim, tako da nema borbe za istinu kod mene. Istina je sastavni deo moje ličnosti, načina života, odnosa prema ljudima. Ja volim transparentnost i zato obožavam Lilu iz Igre sudbine, jer ona je zaista transparentna. Iako živi u vremenu kog danas nema, Lila je, mogu da kažem, vrsta Antigone. Bori se za istinu, za pravdu, gine za porodicu, voli svoju sestričinu, nema prepreke za nju kada je ona u pitanju i voli da bude deo njihovog života, voli da bude korisna. Znate, to je, ja mislim, danas velika stavka u životu. Koliko vas ljudi, za kraj ću vas pitati, koliko vas ljudi poistovećuju kada vas sretnu na ulici sa Lilom? Ja ne znam koliko me poistovećuju, ali skoro mi se dogodilo da je jedna devojka rekla, po glasu sam vas poznala. E sad je to već neka viša instanca, čini mi se. Nije me videla, nego je čula moj glas pa se okrenula, kaže, vi ste po glasu, glasu sam vas poznala. I meni je bilo to veoma drago, zato što to svedoči o velikoj gledanosti serije i ja sam presrećna i ponosna što sam deo tako pobedničkog tima, jer mi imamo ogromne šerove, mi smo i dalje na prvom mestu gledanosti od svih serija u svako vreme i kad je utakmica i kad je novogodišnji program, verujte, naš prosek je 40 i nešto manje. Ja bih samo želela da kažem za kraj, evo ovo je nova knjiga koju je izdalo pozorište i nju je priredio naš kolega Savo Radović, Teatrarium, i eto, ja pozivam našu vernu publiku kad dođe u pozorište da pita može li da kupi knjigu, a ja sa velikom radošću želim kad dođem
kući prvo slobodno vreme posvetit ću ovim analima.